sam sakrio zvezde. Odmah na početku da vam kažem da ste momci sjajni, imam 97% mojih subscribera su mladići, a 3% devojke. Tako da, momci, pozdravljam vas sve vas, ne znam što da vam kažem, super ste mi, tako mi lepe poruke dole pišete, bilo je dvoje, troje nekih malo, ali da su se pronašli nekim temama, pa čak i ako se neko pronađe u nekoj temi, zar nije super da malo poradi na tome, svi radimo na tome, da promenimo, da budemo bolji. Tako, idemo dalje s temama. Su me neki momci, kako muvati devojku na moru. Sad, tu na moru je zanimljiva stvar, sad ide lepo vreme, svi ćete negde otići, sad nije to samo za more, nego bilo gde odete. Razmišljala sam o tome i mislim da je na moru ova fora. Niko od vas ne treba da ide kao po kafićima, po nekim diskotekama, tamo su devojke došle da možda love neke tipove, ne znam, ili su došle tako da piju samo bez veze. Čak i ako priđete, onda su one su u gomili, pa će da možda doživite neki krah koji ne bi želeli, jer ih ima puno, pa se onda malo tu kao foliraju. Nego, vi na moru treba da idete, na primjer, uveče po plaži. Tamo su te devojke usamljene, koje očekuju da im se desi tako neka lepa stvar. Kao neka muzika, se čuje tamo negde u pozadini, a vi po plaži sa ortakom, na dve devojke ćete sigurno naići. Te dve devojke treba da muvate. Sad, nekad se muvalo uz gitaru, svirala se gitara, pa se onda skupe devojke, pa tako ti pogledi, pa ti gledaš nju, pa ona gleda tebe, a ti sviraš, pa nekad su tako muvali frajeri ribe i svi ti gitaristi su bili najveći šmekeri, imali najveće ribe. Nekad se svirala ta super muzika, pogotovo ovih naših domaćih. Odlazi noć, voze tramvaj, posle Izvođača, ne znam, i sad to više nema, bez veze, sad znam da nema, ali na plaži šetajte, verovatno neke dve devojke će vam dolaziti u susret, ili će sedeti na plaži, vi sednete pored njih. Mislim, odmah morate da pokažete da niste manijaci, da se ne prepadnu, da ćete da ih silujete, jer kao mraka plaža. Tako da je to moj neki savjet, samo tako, i to može da bude uspešno. Ovako, po kafićima možda doživite neke bez veze stvari, ili tamo u ćošku je dečko, ili u ćošku brata, a niste videli, ili ne znam, tako po ćoškovima nešto. Uglavnom, na plaži muvajte devojke što se tiče mora. Ono što je ključno u porukama koje dobijam na Facebooku, na YouTubeu, koje se ne vide, preko maila, je ključno da se mladići uplaše. Zaista je to negde ključno kad treba, lakše im je preko Facebooka dopisivanja, onda kad treba da dođe do nekog viđenja, onda tu malo kao počne problematika. Ja sam razmišljala o tome, znam da vam nije lako, ali isto tako i devojkama isto nije lako, iako one glume kao ludilo, ali one se uplaše sigurno, i one kad treba da se vide sa vama razmišljaju da će da vam se svidi, da li neće, da li je lepa, da li nije, da li je mršava, da li ima stomak, da li ima sise. Sve o tome isto razmišljaju devojke, tako da ne razmišljate samo vi. Ja imam utisak da nije loša stvar da malo vežbate kući, stvarno. Sad ćete da se smete 100%, ali stvarno nije loša stvar. I ja iz početka, kad sam snimala ove videe, tako sam bila nešto sva uprpljena, ali posle kad sam malo vežbala, tako kao snimam se, uopšte ne pustim taj snimak, nego se samo snimam, tako bi vi možda mislite nešto šta bi joj rekli, pa onda tako po kući ili kažete, ili ima svako kameru, snimajte se, brate mi, ili pa kao poslušajte kako to zvuči, nije loše zaista, malo vežbajte.
i nema razloga da budete uplašeni, jer uplašene su i devojke. Tako da zajedno ste uplašeni, pa sad šta Bog da. Eto, to je negde moj savjet. Ljubim vas puno, super ste mi, ponosna sam na vas, kanal mi napreduje, bolje mi napreduje nego onaj drugi i ne znam što vam kažem, fenomenalni ste. Ljubim vas, češće ću da snimam ove videe, bit će ih više u narednom periodu, a pripremam i jedan video o pitanjima i odgovorima, tako da sada dole možete da me pitate šta god hoćete, ja ću vam odgovoriti. Nemojte samo one neke, kao neka pitanja, pa sad kao, sad ja tu treba da, ne znam, mislim, u stvari pitajte što hoćete. Aj, čao.